velike šefije na adresu Bele kuće poslao novo pismo, a u ponedeljak vođa Stefan Karić je pročitao pismo za drugarima. Oni su u tišini sedeli i slušali saopštenje produkcije. Večeras će se u Zadruzi odviti žurka povodom Srpske nove godine. Potrebno je da svi budete spremni u 20:30 i nadam se da ćete se lepo provesti. Pozdrav, veliki šef. Posjetimo četvrtkom se emituje emisija Gledanje snimaka, a kako je večeras proslava, zadrugari će slaviti i Srpsku novu godinu u imaginariju.